Opština nije odustala od izgradnje fabrike vode, potvrdio je predsjednik opštine nakon obilaska nekoliko italijanskih postrojenja za preradu vode. Projekat fabrike vode postoji, pričalo se u prethodnoj godini o tome. Vi ste meni pitali šta će biti sa tim projektom. Ja sam vam rekao da ćemo mi to sigurno nastaviti. Tempo nastavka će zavisiti od nas, odnosno od procene šta je to potrebno Kikindi i šta je ono što Kikinda može realno da obezbedi. Pošto je sada na neki način pokrenut čitav taj proces revidiranja svih stvari koje su se do sada dešavale, ja se trenutno upoznajem sa materijom. Iz tog razloga sam otišao u, da kažem, jedne od najrespektibilnijih fabrika po tom pitanju. Obišao sam, dakle, proizvodne pogone i sve ono što prati jednu takvu buduću fabriku i to je na neki način, evo, početak intenzivnog rada za ono što nas čeka u budućnosti, u idućoj godini. Kažem vam, nećemo nigde žuriti, dobro ćemo procenjivati stvar, sigurno da voda mora da se reši u ovom gradu, ali naravno da mi prvo moramo da ugasimo i požar i postoje nešto što je stvarno prioritet, a to znači da smo mi na nekom nivou da jedva isplaćujemo plate ovom gradu i na neki način to su paralelni procesi. Ja ću u narednih par meseci obići još nekoliko fabrika i na kraju krajeva ćemo se, kada sve sagledamo, kada podvučemo crtu, javno ćemo reći šta smo to videli, šta smo to naučili i onda dolaze stručnjaci da kažu svoje mišljenje, šta misle, šta je ono što će zadovoljiti građane Kikinde i naravno ono što će biti najpovoljnije za budžet Kikinde, što je nama prioritet u ovom poslu kao i u svim ostalim poslovima. Prvi utisak je da sam veoma iznenađen, da dokle je svet otišao u toj tehnologiji, da ono što smo mi pričali, što su nama pričali ovde, ne samo u Kikindi, nego pretpostavljam i negde šire, da se dosta razlikuje od onoga što svet radi. Dakle, to je veoma napredna tehnologija, to nisu fabrike kao što mi zamišljamo od ogromnih nekih 1000 kvadrata, od ogromnog broja ljudi zaposlenih u tim fabrikama, ogromnih troškova koje prate takve fabrike, to su veoma racionalne stvari. Ljudi veoma vode računa kada su u pitanju troškovi, pa tako i ti najneophodniji kao što se tiče vode i bilo kakve, da kažem, energije koja je neophodno potrebna. Tako da, kažem, to je jedno, za mene lično je veliko iznenađenje i dosta toga se promenilo, jer ja sam na neki način imao određena saznanja u periodu dok sam učestvovao u jednoj opštinskoj vlasti i od tada do danas su se više nego značajno promenile stvari. U periodu kada sam bio načelnik opštinske uprave, da je meni bio jedan od prezentovanih ugovora izgradnje fabrike vode i rešavanja problema vode u Kikindi bio tada u to vreme, a to nije bilo tako davno, nekih 7-8 godina, u nekom iznosu od nekih 15 miliona eura. Danas je to daleko manje i sigurno je da, ako ništa drugo, eto, uštedili smo, tada sam i ja smatrao, mislim da smo i svi zajedno smatrali da su to velika sredstva, tehnologija jako brzo ide, razvija se, ide dalje i svake godine te cene padaju. Tako da, ako ništa drugo, dobili smo barem na nekoj ceni i to je nešto što, ako je ikakav dobitak u čitavoj ovoj priči oko fabrike vode, koja je sigurno jedan od krucijalnih problema ovog grada. Poslednje procene koje su izvršene od KfW-a na neki iznos od 6 miliona eura i to je negde, da kažem, okvir u koji se krećemo. Ja bih u svakom slučaju gledao da to bude još niže i na neki način, eto, pokušavam lično ja na neki način da tražim rešenje, iako nisam ja taj koji će odrediti kolika će ta cena biti, ali u svim nekim razgovorima ističem da je neka cena koja bi nama bila prihvatljiva do 5 miliona eura.